Pa zaista, biti kapiten ove ekipe je pre svega velika čast. Velika čast biti kapiten nacionalne selekcije i ovih momaka, velika čast. Biti njima kapiten je jako lako, zato što su to sjajni momci, sjajni igrači, vrhunski profesionalci. I nije mi bilo previše teško, čak više bila mi je zadovoljstvo biti sa njima. Na kraju se činimo tim meč loptama, kad smo trebali da steknemo tim meč loptama, da mi je pao veliki kamen sa srca. Da li je bilo nekih sumnji u duelima sa Ukrajinom i Francuskom? Pa iskreno, to u nekim momentima može da deluje tako. Da je postojala malo jača sumnja, ne verujem da bi bili danas ovde gde jesmo. Jer mi smo u dubini verovali da svaki rezultat i svaku poteškoću možemo da prevaziđemo. Tako se na kraju ispostavilo, koliko god u nekom trenutku ponavljam, možda nije izgledalo. Mi smo bili zajedno kao tim i verovali i bili istrajni u želji za pobedu. Što je to novo donelo Slobodan Kovač u našu ekipu, nekako posle odlaska Nikole Grbića? Bili smo uzdrmani i onda odlazimo na prvenstvo i u grupi gubimo samo jedan set. Šta se dogodilo sa ekipom? Dobro, to su neke normalne stvari u sportu, odlasci i dolasci. Desila se promena. Jako malom vremenskom periodu smo imali da radimo da bismo mogli da menjamo neke velike stvari. Na ovom nivou nema puno ni prostora za neke velike promene. To je jednostavno došlo do samo sklapanja nekih kockica mozaika i to je to. Pronalaženja neke hemije momentalne na samom turniru koja se gradila iz utakmice u utakmicu i nekako igrači su bili nasmejani i došli smo do ovog rezultata koji je sjajan. Sa čime može se porediti ovo ocena? Da li može se čime se porediti? Pa ovaj specifičan jako osjećaj, jako specifičan osjećaj i veoma jake emocije, nešto za što živimo i treniramo maltene ceo život kad smo uzeli loptu u ruke. Šta kažu u Prijepolju? U Prijepolju jako su srećni, jako su srećni, dobio sam puno pozdrava, onda su me podržavali, to je moj rodni grad, grad koji nosim uvek u srcu i jedva čekam prvom prilikom da odem tamo i da sadružim sa svim ovim Prijepoljcima. Sljedeći ciljev iz ovog generacije. Sigurno, pritisak javnosti postoji, naravno, kada ste šampioni. Mi smo ujedinili sada dve titule. Vi ste bili danas na primu pod predsjednik. On je obećao tu izgradnju nacionalne kuće odbojke. Stvari se menjaju na bolje. Da li je Tokio neki cilj, neka kruna koja će zaokružiti priču ove generacije? Pa mogla bi da bude jedna jako lepa, kažem to, da zaokružimo neku priču ova generacija sa Tokijom, bilo bi jako lepo. Neće biti lako da se nađemo tamo, da treba znati da turnir u januaru će biti jako komplikovan kao što je bilo i ovo evropsko prvenstvo. Pa da, sama formula jača i teža, sigurno. Ali dokazali smo da možemo da igramo protiv svakoga, da imamo snagu, želju i strajnost i ja verujem da ćemo to pokazati i u januaru i da ćemo se naći Tokiju.